Nekada je u Pirotu bilo više hiljada ćilimarki, danas je taj broj znatno manji. Da bi se izradio jedan ćilim potrebno je mnogo vremena i truda. Zadruga za izradu pirotskog ćilima i suvenira Damsko srce osnovana je 2009. godine. Organizovaće obuku za žene koje žele da se bave tkačkim zanatom. Mi smo pripremile jednu kratku obuku koja bi trebala od septembra da pođe, pa bi ja sad ovom prilikom pozvala žene koje su zainteresovane da nauče ovaj zanat, one koje su slobodne, koje su mlade, koje su vične zanatu. Ne mora posebno da bude umetnički nadarena zato što ona dobije od zadruge kompletno dizajn ćilima šta treba da uradi, ali je potrebno da ona voli to, da voli ručni rad, da ima tu sklonost prema zanatu, prema vezu, prema pletenju, ako nije počela da, recimo, tka. Obuka će se realizovati svakodnevno i trajeće nekoliko meseci. Ova obuka je jako važna jer s jedne strane čuvamo i produžavamo život ćilimu i ćilimarstvu, a s druge strane žena dobije priliku da stekne neku veštinu i da uz pomoć te veštine zapravo zaradi neki dodatan prihod, a može to da bude i glavni prihod ako ona ima sklonosti ili ako je možda već negde učila. Sve one koje budu imale sklonost, koje vole ovo da rade, koje imaju želju, posle dva meseca nećemo ih vratiti kući da se muče i da su samo prošle obuku i tako, uzet ćemo ih kod nas na dalju obuku, na dalje usavršavanje sa nama zajedno, dobit će razvoj, dobit će predivo, dobit će i dalje obuku gde će moći da izrađuje predmete, da usavršava svoj rad, ali ono što bude naučila da radi, te male neke ćilimčiće, ako bude naučila, ti ćilimi će ići u prodaju i moći će tako već posle dva meseca da kažem da počne nešto da zarađuje. Zainteresovane žene mogu se prijaviti u zadruzi ili putem broja telefona 063 789 4351.